imam pravo da govorim, ako stojim iza toga, ako znam, ako ne lažem, ako govorim istinu, imam pravo da kažem sve šta hoću. Evo, sve. To ste mi dozvolili, pošto sam ušao u Evropsku uniju i što u Evropskoj uniji kažu da vlada demokratija. Hajde uzdravlje i vi koji ćete jedan po doći sa nama ili kod nas u Evropsku uniju. Ćao. Ratko, posle 15 godina, Ćao, hvala. Ćao, Tomica. Baš ste mi se obredovali. To tri puta srpski. Pa nego, šta? To tako. Prošetemo kratko kroz hladnu Ljubljanu i onda odemo na neko mirno mesto da pijemo vino. Ne pijete više Sokić, vino. Gotovo. Jedino kad gledam Šarbeđiju na Brionima, on voli jako vino. Dobre. I za Ina dolazi za moj stoj, stavi bočicu, flašicu i... A ti nemoj ni da gledaš. Sram ga bilo. Kako vam izgleda danas Ljubljana? Ajde, budite malo turistički vodič za početak. Ja, turistički vodič. Dobre, ovde su prolazili tramvaji, nije bilo ovako to što pamatite. Ovde su prolazili tramvaji, a ovde iza nas, ona prema Tivoli, ono bio Korzo. Pošto kad smo bili mi klinci, sastajali se, ovo je pošta. Dobre. Tu smo se ispred pošte sastajali, kad nije bilo telefona, to je bila tačka. I onda se odlazilo na žurke, hausbali, nisu bile žurke, nego hausbali. E? Ili u kino, u bioskop, ili negde da se sedne, u šumi, poznata tačka, sastajališta mladih, koje isto ne postoje više. A sada se sastaju klinci ovde na Prešercu, kod Prešernovog spomenika. Kako ste podneli posle ono što dolazi svakom neminovno roditeljsko odrastanje vaše dece u Ljubljani? Oh, pa ja ih nisam ni viđao. Pa što? Pa šta, radio sam kukolj. Mislim, mene je klinac sa stariji, koji ima sad 54 godine, sa 20 godina rekao jedan put, Čale, gde si bio kad sam te trebao? Ja te nisam ni znao. Danas je isto. Danas je još... Lošije sa ovim. Jer svi se žene, ovi koji rade u pozorištu, svi se žene među sobom, jer i ne znaju, ne idu nigde drugde. Jadna deca, ne vide ništa, ne vide ni mamu, ni tatu. Ne. Pa li vas grize savest što niste bili tu u vreme kad su odrastali? Ne grize za me savest, nego mi je žao da nisam video kako klinac raste. On je jedan put bio već odrastao. Mnogo više sam bio sa mlađim. On ima sad 34 godine, Arnož, s njim sam bio mnogo više. Baš sam ono, sam od sebe tražio da budem što više s njim. A šta vam rade deca, čime ste bavili? Deca. Neko otišao u glumce? Ne, to je najveća zabrana bila. To sam baš rekao, ne, samo ovo, ne, i poslušali su me. Baš su me poslušali. Vole pozorište, vole... odlaziti u bioskop, vole umetnost, mlađi je kao napola pesnik, napola piše, stari je otišao već kao u ranu penziju, živi na ostrvu, a ja starac još uvek rintam. Ne. Sad ti one Čale, daj, ej, fali, šta, šuška. A zovu vas Čale? Pa, stari me zove Čale. Onako kako ste vi zvani svog oca, jel? A mlađi tata. Oče, očka, slovenački. A jesu oni bili svesni, je li bilo otežavajuće ili olakšavajuće okolnost to što ste im tata? Ono, poznat glumac, jugoslovenski prostori. Tu i tamo mi nešto kažu, kao odu da me gledaju. Dobro. Odu i u pozorište i u bioskop. Ali ne volim, mislim. To je moj poziv, šta će to? Jesi ti svidelo, svidelo, jesi bio dobar? Ma dobar si, gotovo. Meni je uvek slatko da pitam, recimo Marka Nikolića, vašeg kolegu, kako je izgledalo kad Giga Moravac ode na roditeljski sastanak? Jesi popeglaju tu stvari lakše nego inače? Ja nisam odlazim u školu. Nisam, je bilo ono šta ovaj sada ovde radi, šta je. Mislim, pokazuje se. Tako da su uvek odlazile majke.
Kako je slatko kad kažete u množini odlazile su majke. Pa jeste, kako da kažem? Kad biste pisali jedna dobra biografija, kako biste se sada sećali emocija prilikom prve, druge i treće ženitbe? Ovako ću da kažem. Moj Čale, kad sam se treći put razveo, kaže, kad će da se ženiš? Rekao, ma, ti normalno, gotovo, dao sam tri puta, Bogu, gotovo, nikad više. Kaže, nemoj, molim te, nemoj, jer na tvojim ženitbama je fantastično. Kaže, mlade cure, jao, kako, zabava je ono, treći, rekao, ti samo zbog toga? Kaže, pa da. Znači, život je mogao da bude uvek velika žurka. Da, da. Kako ste... jeste. Samo ovisi o pojedincu. Da li ti to žurku znaš da iskoristiš, pa da se zaista zabaviš, pa da ti je život lep. Ili kako od mene bila žurka, više posao, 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 posao. Pa bila žurka, oni... Produže, a ja tamo negde oko danama, daj, vodite me kući da malo odspavam, ne mogu više. Citirat ću, u mnogim intervjuima kažete, rintao sam kao konj. Da. I kad bi nešto sad menjao u životu, ne bi sebi dozvolio da mi život prođe u tolikom radu. Ako bi se ponovo rodio, to ponavljam već hiljadu puta, nikad ne bi otišao među glumce. Nikada. Nikada. Zašto? Pa ja sam hteo da budem doktor, da budem... I čak sam upisao medicinu. A ovako sada, kad sam u ovim godinama i polako sa jednom nogom negde drugde, ako bi se ponovo rodio, ne bi bio ne medicina, nego seljak. Nešto što je u vezi sa prirodom, bio bi sam svoj. Mogla bi me zajebati samo... priroda i niko drugi, ili ja sam sebe. Razmišljao bi o deci, da li deca, da li ne deca. Ne bi imao deca, sad ne, nikad. Jer svet je toliko prljav i neugodan i... Posebno sada, ako bi bio mlad, 100% ne bi imao deca. Baš ono, odlučio bi se biti bez. Ljubav da, ali deca ne. A ono, ovo poslu već sam rekao i to ako bi se ponovo rodio, onda nešto sa prirodom, šta god. Samotnjak. Samotnjak trenutno u Ljubljani, prošetali smo po Ljubljani, još malo propuste nas svako snimatelj i mi odemo i krenemo ka Slonu u kafić da pijemo nešto toplo, jer potpuno ste u pravu, hladno vam je bre u ovoj Sloveniji. Šta da naručim sad, poslednji susret pre 15 godina završili smo tako što ste držali čašu vina i rekli želim vama Srbima da brzo uđete u Evropsku uniju. Piva, piva. Crno vino, vidjet ćete na snimku. Bilo je crno vino. Bogati. Želim vama Srbima da brzo uđete u Evropsku uniju, jer što bi vama bilo bolje nego nama? Mi vas nismo poslušali za ovih 15 godina. I nemojte da me poslušate, jer neće biti bolje. Ja ću vam ovako reći. Otprilike, šta mislite koliko imate tajkuna u Srbiji? Jo, pa ne znam. Teško pitanje. Teško pitanje. Recimo, a vi u Sloveniji? Pa u Sloveniji ih više i ne brojimo. Ja mislim da je svaki drugi. I zato se je pitao koliko imate tajkuna, jer kod nas ih više i ne brojimo. Ono što vidim je za ovih 15 godina se ništa nije promenilo u vašem temperamentu i britkom jeziku. Pa ne britki, možda malo istine. Ne baš sasvim do kraja, ali... Britko, britko. Šta je britko? Prosto ja sam imao sada jednu stravičnu godinu. Mislim, to je bilo katastrofa. Rodio sam se ponovo 27. maja, tada sam umro, pa su me reanimirali, pa su me intubirali, pa su me stavili u komu, pa sam izašao iz te kome, pa nisam znao ko sam, čiji sam, šta sam.
I baš su me ozbiljno spašavali. A pre toga decembra sam dobio pacemaker i 8 stentova. Znači da sam rekorder. Ja kažem, imam plastično srce. Ali na kraju šlag, torta na sve to, operisali i izvadili pola creva. Kao imam raka i još sam živ i ne dam se. Ne, vama ne može niko ništa, šta to može, je, su sve sitnice za vas. Mogu ja sam sebi. Dakle, profesor Vladeta Jerotić je stalno govorio o tome kako čovek može sam sebe da pokvari i sam sebe da popravi. Da. Ja se stalno malo kvarim, pa se onda popravljam. Sam sebe. Ali godine su tu. Mislim, dobro, ja još uvek nešto mrdam, radim. Prošle godine sam morao sve da otkažem. Žao mi je da sam morao da otkažem Brione. Kao smo napravili pre 2 godine jednu dobru predstavu Šekspira. Nazvali smo ju Letne ili Ljetne noći. Vrlo volim Brione. Tu sam morao da otkažem jednu predstavu koja će biti, evo sada, premijera dokumentarca koga je radio Grlić. I njegov asistent, njega moram da ga imenujem, Matijaš Ivanišin, koji je napravio fantastično. Mi smo ga baš imali premijeru na Brionima i moram priznati da sam stravično zadovoljan. Jer je na poseban način napravljen BMR, znači Boris Kavaca, Milena Zupančić i R. Ratko Polić. Boris Kavaca igra Dušana Jovanović, Milena sebe i ja sebe. Dobro. Po znaku navoda. I tu se provlači neki naš zajednički život od svega početka pa do danas. Pa čekajte, sad računamo da imamo i neke nove mlade gledalce koji ne znaju taj privatni deo priče. Kad kažete neki naš zajednički život, da kažemo, kako vi u novinama izjavljujete, nekada davno bio sam oženjen Milenom Zupančić, je li tako? Da, ali u biti profesionalno smo oženjeni i do danas. Pa kako funkcioniše taj odnos posle, to je civilizovan razvoj? Odlično, neverovatno. Mi smo bili veliki prijatelji sa Dušanom Jovanovićem, stvarali neka nova pozorišta, bili zajedno na akademiji. Ja sam se vrlo poslao, vrlo rano, drugi put sa Milenom oženio. Kako drugi put? Pa ona mi je druga žena. Druga žena, dobro. Imao sam i treću. Dobro. Ali dve su otišle već. Dve su već otišle, pokojim duša. A sa Milenom nekako sam vezan i privatno i profesionalno. I ona mi je jedna najdražih prijateljica, ne samo u privatnom životu, nego i profesionalno. Puno radimo zajedno. I ostala mi je u srcu, u duši. Što to lepo? Sa Dušanom smo se malo onako gledali ispod oka, ali ne dugo. Život radi svoje. I ostali smo veliki, veliki prijatelji. Samo vratit ćemo se na pozorište, na Brione, na Tita, ali da završimo tu priču o ženama. U nekim ženskim novinama ovdašnjim sam pročitala vašu ispovest u kojoj kažu da ste bili izrazito galantni kad su žene bile u pitanju, da ste poklanjali automobile, iako sami ne vozite. Ne vozim, nikad nisam volio da vozim. Mrzim. Ne znam, meni ide to na živce, ta brzina. Ja se uvek pitan kako to šofer vidi ovde, vidi ono, vozi 140. Ja uvek kad sednem u kola kažem maksimum stotka. Jedanput sam na autoputu Burazir, rekao stani, stani, kaže šta je, mislio da je nešto na ovom. Rekao stani budalo jedna. I on zaista skrene, stane, pored one telefonske, kao oni stubići, što su... I kaže, šta je, šta je? Kaže, opsovao sam mu majku, iako mi je Burazir. Iako zajednička, da, da, da. Šta je, si ti normal? Rekao, ma, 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 ma. Ostavi me na miru i teraj dalje. Kaže, pa šta je bilo? Ma, kaže, vozi 160, jesi ti normalan? Rekli smo stotku. I on me nagovori da sede nazad i opet on. I kad sam drugi put rekao, stani, on stane. I rekao, sad vozi dalje, neću da idem više. I ja peška, ali se onda on vratio, pa nekako se pojavio, pa me molio, molio, i onda je vozio 80. A je li to lažu novin ili ste stvarno ženama poklanjali automobile?
Pa kupovao sam. Dobro. Da su me vozili, ali nisu me volele voziti. Ja sam imao svoje zahteve. Mislim, ja sam tada dosta skijao, pa sam molio uvek, ajde, vozi. Ma koji skineš ti, normalno se, šta je? Rekao, dobro, ja sam ti kupio auto. Jes. Evo da me vozi bar pet puta godišnje. Dosta je bilo tih svađa. Pa vero, neugodan sam, pošto... Kako voziš, šta radiš? Kaže, čut. I sa Milenom jedan put, baš kad smo bili u Pulskom festivalu, na Pulskom festivalu, imali smo spačega, žutog. I tada je ona stala, kaže, izađi napolje. Dosta je, ne mogu, ne mogu. Ti nisi normalan, ko vozi ovde, ti ili ja? I onda sam tada sam shvatio da bolje da čutim i da trpim. A kad budete neugodni, kažu, onda stvari vadite tako što poklanjate celu cvećaru, ne buket cveća. To je istina. Pa to je moja jedina ljubav u životu. Ja sam zahvalan sudbini da sam doživeo. Volio sam i prvu ženu, volio sam i Milenu, volio sam i treću ženu. Ali onu pravu pravca, tu ljubav doživio sam pa posle 50. u tog Dubrovniku i to svi znaju. Ja se toga ne stidim. Evo ja ne znam. Ne znate? Pa dobro, neka znaju i u Srbiji, Alma Prica. Ona mi je šmantala mozak, srce i duš. Ali hvala Bogu, nismo ostali zajedno. I to bi se završilo kao što sam sad prijašnjim. Ali mi je ostala kao, ne u uspomene, nego više puta se setim i u kontaktu smo i normalno smo. I baš sam zahvalan sudbini da sam doživeo tu bezgraničnu zaljubljenost. Baš bezgraničnu, ne znaš da govoriš, ne znaš da hodaš, ne znaš da pričaš, s njom si samo... hotele, u šarena vrata. I meni je to drago. Meni je to drago. To je jedno iskustvo koje mi je falilo. Bio sam zaljubljen na svoj način, u sve tri. Možda najviše u Milenu. I Milena zna, pošto ona je bila kao neke vrste, uvek sam nju molio kao poštara. Daj, molim te, nazovi. Toliko sam bio zajedno da nisam mogao ni da zovem telefonom. Nego sam molio Milenu da bivšu ona... Bivšu ženu da okrene kaže, ženu molim te, ostavi ju na miru, ti nisi normalan, koliko imaš godina, šta radiš? Pa rekao, pa vidiš, jadan sam. I koliko je trajala ta zaljubljenost i opijenost i kako se već zove? Pa dosta dugo. Dosta dugo. Mislim, samo otprilike, probao sam na sve načine, a nije išlo. 3 godine, postali smo prijatelji, to je dobro. Živite sami i negdje... Živim sam i to mi je sve. Iako sam, volim biti sam. Volim biti sam, ali godine rade svoje i sve teže. Mislim, teže. Dobro kuvam, ali ne da mi se više. Za jednoga, šta ćeš, napraviš, onda bacaš. I baš danas sam jednog prijatelja zamolio da neka pogleda na Facebook ili ne znam gde se to gleda, pošto ja toga nemam. Imam ja starinski telefon ko mogu da zovem, nema ni aparat, nema ništa. I zamolio sam da mi da neke firme da mi donose klop u kući. To moram sada da sredim. To mi je jedan od većih problema, zima je tu. Ko će da izlazi napolje pa da nabavlja, pa ne ide to više. Da živim još sa nekim, onda ajde. Ovako... Pa ali često niste u Ljubljani, rekli ste da smo imali sreće što smo se sreli ovdje. Pa jeste, ja što sam dosta živeo sada u zadnje vreme na ostrvu Unije, to je pored Lošinja, jedno malo ostrvo. Tamo je jednu veliku kuću, čak mi je žao da je ta kuća toliko velika, ali hvala Bogu, stari sin se ocelio i živi već 8 godina dole, tako da on sve sređuje. Dobar je kuvar, ali zbog ovog svega što se dešavalo oko mog srca, bio sam ove godine, pao sam baš u ovu
stravičnu vrućinu od 40 i jao, katastrofa. A bio sam još dosta loš. Jedino što sam skoknuo na Brione za nedelju dana, zvao me Šerbiđija, zbog ovog filma, ostao sam još nedelju dana, a inače sam bio ovde. Inače, zbrišem dole i čao, Ljubljana, čao svi. Bežimo od ove civilizacije. Nervira vas civilizacija? Pa nije to civilizacija. Ako je to civilizacija, onda smo u govnima i to velikim. Samo svi smo kao onaj majmun. A to nije dobro. Podsjetit ćemo gledalce kako ste pre 15 godina govorili o stanju u kulturi ovde i o glumcima u Sloveniji. Tad su svi zapamtili priču o užasno skupim bananama koje dolaze sa ne-EU područja. E sad su banane vrlo jeftine. Vidite da se stvari menjaju na bolje. Ali kupuju narod banane zato što nema dosta novaca da kupe nešto drugo. Ja odlazim samo u trgovinu, malo to gledam. Nećete verovati, nema ni jednoga koji ne ode da kupi banane. Ni jednoga. Puno je voćki, drugi voćki, kupuje se banana jer je jeftina. A oni krastavci što ne pripadaju u EU? Ono je katastrofa, ono je još uvek. Ovo je 10 centi, 15 centi, ravan. Neverovatno. Propisi, sad su neke markice, šta je domaće, šta nije domaće, šta je iz Evrope, šta je iz Azije, šta je iz Amerike, šta je odande, šta je, ali sve to junky food. Pre nekoliko dana sam slušala na jednom radiju priču izveštaj iz Slovenije, kao šta je novo. Javile se dopisnice iz Ljubljane i rekle mnoge zanimljive stvari, između ostalog da se sad kod vas ne služi više krastavac koji nije apsolutno ravan ili eventualno ima nagib do 15 stepeni. Šta to znači je... do 15 stepeni, znači krastavac mora... Da, ne znam, ali to je po nekom se. Zakonu kao da, evropsku zajednicu. Da, još uvijek imamo normalne krastavce. Dobro. Hvala Bogu, ali bit će toga, bit će toga. I odjedan put ćemo svi postati mali debili koji ćemo ždrati možda zaista krastavce od, šta je znam, 5 centi koje će biti po tim kutom i ne znam kako. I nećemo imati neke druge alternative, biti malo drugčiji, biti, šta je znam, radosniji. Da li će nam dijetirati i to kada se smejemo, kada plaćemo, kada odlazimo na spavanje, kada radimo, kako da radimo. I zašto da radimo i za koju lovu malu da radimo, malu lovu da radimo za one. Sada recimo banana, u vezi banana, svi znamo banane, pa sad priče Afrika, banana i tako dalje, ali ostaje nam banana sada kad smo u Evropsku uniju, ona je 5 puta skuplja. Zbog toga jer je iz zemlje koja nije u Evropi i ona se uvozi. Do sada je bila banana nešto što si kupio u Sloveniji, kao što ja znam, banana, ništa. Kupiš 2-3 kile banana, a sad će biti banana, ono, znaš šta, kupio sam 2 banane. Mislim, smeš. A kakav vam je standard? Pa standard, ovisi kako gledaš. Ako gledaš mojim očima koje ne lažu, onda je ovako. Za 10% fantastičan, a za 90% ušli smo u šupak, ušli smo u bulju, ušli smo u guzicu i ne vidimo se više. Pa kolika je recimo prosečna plata glumca u angažmanu? Ovde, to je ono, vi ćete se začuditi, to je otprilike koliko ja znam sada zadnje, koliko imam podataka, pošto sam već dugo u penziji, pa sam na honorarima. Honorari se nisu prepolovili, nego je, recimo, ajde, 20% onoga gde sam dogurao pre nego što smo se osamosvojili. 20% od honorara kakve ste nekada imali? Da. Tu 20, 30. A inače, plate. Moje kolege, 15, čak 10%. A plate su zamrznute, ja mislim, već jedno 10 godina, ako ne i više.
Umeđu vremenu, od kad se nismo videli sem Briona koje pominjate, a mene, a verovatno i gledalce, one koji pamte koliko su Brioni bili nešto posebno, zanima kako izgledaju Brioni sada, naročito iz vizure Ratka Polića koji je u Falsifikatoru igrao Tita. Onda je u redu da se baškarite, pa Brioni. Pa Brioni se skoro ništa nisu izmenili. Skoro ništa. Ništa se nije dozidalo, ništa se nije popravio. Malo, vrlo malo. Čak neki stvari propadaju. Čeka se neki investitor, neki ne znam ko će to da uradi. Meni je to žao, vrlo žao. Jedino što se dosta sredilo tamo gde rade, sredio gde mi i stanujemo, ta kuća je dosta sređena, pre su tamo stanovali oficiri, sada je to kao hotelčić. Imamo menzu, imamo prostore, dosta je to sve očišćeno, sređeno, taj deo. A sve ostalo kao da je stalo vreme. Kao da je stalo vreme, kao da si se vratio 50 godina unazad. Čak nema onih prskalica, nema onog zelenila koje je bilo nekad poznato Brioni, kao zeleno, sve zeleno, trava zelena. To se nije popravilo, to se odmah na početku, kad je jedna odlazio, sve to, da ne kažem jednu ružnu reč. Jel postoji još uvek onaj zoološki vrt i onaj papagaj? Da, ali ono propada. Papagaj je još živ. Titov papagaj je živ. Papagaj je dobio jedan prostor odmah kako se dolazi na Brione, još uvek je živ, neverovatno. Jel ima turist? Još uvek suje. Suje? Suje. Mene je poslao onako po domaće u PM. To neću ni ga zaboraviti. Toliko vremena sam ga zezao, rekao mu, dožini veže ga. Kaže, magaža, pe, mahinu. Rekao, alam ti vera. Je li ima turista? Su to jugonostalgičari? Ima turista, ali turisti su ovo. Aha, nisu jugonostalgičari. Pa ima dosta ljudi, ali turisti su, da, jugonostalgičari sa puno novaca. Dolaze na golf, pa se malo pokazuju, pa jahtice, pa... Au, ima toga. Ja iz te faze kad ste izjavljivali da ste jugonostalgičari, da i dalje imate nežnost prema staroj zastavi Jugoslavije, pretpostavljam da je kad vas je Goran Marković pozvao da igrate Tita... Ja sam mislio da se zeza. Stvarno? Ja sam rekao, staj, ma, ajde, nemoj, molim te. Kaže, Ratko, molim te. Nije veliko, ali molim, hoću baš tebe. Rekao, te ja ličim na Tita, koji ti je đavo? Kaže, ličiš, ličiš, vidjet ćeš kad ćemo te obući. I zaista, ja se obukao onu uniformu, nego upoznat, ona bela. Tito, napokon sam te našao. Znaš, ovaj mali ljudin, ko on je ustavljiv, njemu su podmetnuli taj eksploziv. Ko ste vi? Njemu su podmetnuli taj eksploziv. Njegov brat, Vinko Brkljač, on je podmetnuo eksploziv. Ko ste vi, čoveče? Snimali smo na Bledu, Vila Bled, poznata. I došla neki turisti, Japanci. Izlaze iz autobusa. I ja tamo pušio, pijuckao, imao sam pauzu u onom odelu, Tito. Čak nisam skinuo kapu, to se dobro sećam. I kad se oni sjure, počnu za sve, Tito, Tito, Tito. Rekao, što su ovi munjeni, koji imam je? Te došao jedan da mu potpišem. I on sam se, kako se Tito potpio, on sam se setio, onaj, znaš, onaj njegov potpis, zrk, zrk. I na njih potpuzivao sam se. Ha, majko moja, rekao, pa nema, taj svete lud. Jeste jugonostalgičari i dalje? Pa nije to jugonostalgičari. Ja još uvek smatram i imam Jugoslaviju kao deo mog. Nije samo mog pamćenja. To mi ne može uzeti niko.
Vi ste ostajali otvoreni kad su prijateljstva u pitanju i posle smrti Bate Živojinovića objavljene u srpskim medijima vaše potresno sećanje na Batu. I... Pa i sad odlazi, svi odlaze, majko moja. Ali... Ča moja generacija, to je tužno. Toliko je lepa zapravo priča da ispričamo gledalcima kako vam je Bata bio prijatelj i da je nudio da dođete da živite kod njega. Da, da, da. Ne samo to, on je nudio, ja sam... On je mene stalno vrbovao. Ratko, dođi. Meni je još nekad i sada žao. Ali pitaj Boga gde bi ja završio da sam otišao. To je bilo još pre rata. Ratko, dođi, evo, ja ti garantujem dve glavne uloge. Ajde, dođi kod mene. A i to i posle kad je počelo. Pa dosta je takvih prijatelja. Ko su vam još prijatelji u Srbiji? Pa ima. Evo, sad sam se setio Ejdusa, Božovića. Znaš me... Mene kopka neverovatno. Kako da ni jedan reditelj sa ovih prostora ne napiše scenarij za ove stare budale? Može biti i farsa, šta god. Pa da se nađemo pred kamerama i to bi bilo genijalno. Koja podela? Šta je Dream Team u toj podeli? Pa nema veze, mislim. Božović, Ejdus? Pa ima ih još, ima Gregurević, ima Kavaca, imam ja, imam Milena Dravić. Čuo sam da je dosta bolesna. Dobre, Milena. Jeli? Puno je, puno je. Mo, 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 mo. Drži se, ne daj se. O, dosta, dosta je. I to bi bilo super. Jedna zajebancija na sve ono, na same sebe. Ne? Ja imam dosta ideja, ali šta je... U Beogradu se često vrti serija reprizno Balkan Express. Da, to mene ne ide u glavu. Film. I ovde. I to je stvarno kultno postalo. Da, da, da. Ove, kako to i klinci. Kako se znaju replike? Kako se danas sećate tog snimanja Tanje to Bošković? Snima, to je bilo super snimanje. Jel jeste? Da, baš je bilo to van serijsko snimanje. Onako, svi smo bili na okolu, baš... Čak kao da nije snimanje, kao da radimo dokumentarac. To neću nikad zaboraviti. Toga snimane se vrlo dobro seća. Biće im para, nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, biće im para. Jednom sam sama šetala, zlatni dukat izgubila. Prošlo je mnogo dana od tad, zbog njega plačem sad. Nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Opet Bata na tom snimanju. Da, da. Tanja Bošković. Tanja Bošković, jest. Tomas Draković, ne moram njega zaboraviti, moja, ja kad njega čujem, ajme meni, on je bio meni jedan poseban glas. On je imao neki titra i neke emocije u svom glasu, neponovljivi. Za mene neponovljiv. Kao Kemal. Isto. Kemal Monteno, recimo njegova pesma Nije htjela. To su neke stvari, e, to je deo ovoga prostora. Ta duša koja je zajednička, pa smo je mi raskomadali, rascepali na komadiće. Ne svi imamo nešto srpskog, hrvatskog, slovenačkog. Sve to pomešano, bar moja gleda. A šta se dešava sa mladima? Evo šta se dešava sa mladima, klincima, od 18, 19, 20 godina. Za novu godinu, koji su punktovi? Beograd, Zagreb, Sarajevo, odlaze dole masovno.
Imamo najviše Slovenaca za novu godinu. Predvodimo po broju turista iz Slovenije u regionu. Ja to znam. Evo, moj klijent kaže, ja moram u Beograd. Ti si dugo živao dole. Ti imaš dole prijatelja. Pa reku, idi, što meni govoriš? Sedni na voz, idi. Pa jel mu pričate da ste do 15. godine bili do Šolac? Zna on sve. I to je zaista čudo je život, kako sudbina može da vas preododredi. Vi ste hteli zapravo da studirate akademiju u Beogradu? Ja sam htio u akademiju u Beogradu da studiram i pokojni Čale, tako smo ga i zvali, i čak na nagrobniku ima Polić Ratko Čale. Kaže, sine, ja sam stalno kukao za Beogradom i kukam i danas. Kaže, ako odeš, nikad se nećeš više vratiti. Jer je znao, mislim, naše emocije su ostale dole. I moja keva. I ona. Kaže, šta si nas doveo ovamo nazad? Šta ćemo tu? Ja nisam znao da pričam sa Slovenačkom. Stvarno? Ne. Ja sam imao velikih problema. Ja čak i sada danas, nekada kad radimo komad, pa neka reč mi ne ide šta znači to majko. I moram da je prevedem. Sa srpskog na slovenačko? Ne, na slovenačko na srpsko. Pa mi onda, a, to je to. Pa nije ne čudo. Ja sam sad tri godine smo bili u Beogradu. I onda... I do kad, Ratko? Do 15. jel? Da. I to po me, šta? Kod kuće se, kad je došao Čale kući, keva, pričali su slovenačke, ali mi smo, šta, bili smo stalno na ulici ili u školi. Mi smo lupali šatrovački. To je nešto najnormalnije. Bilo je veliki problema. Ja sam imao najveći problem. Ja sam katastrofa. Ja čak i sanjam danas. A šta sanjate? Na srpskom? Pa da. A sanjate i Dorčol, ja? Pa Dorčol, šta god. To su interesantne stvari. Kako taj početni impuls koga dobijaš od okoline, posebno jezik, stvori taj osnov i on ostaje do kraja života. Baš do kraja života. A dobro imate emocije. Šta oni koji nemaju? To je još veća katastrofa. Pa to je novi svetski poredak, valjda. Cilj je živjeti bez ego, emocija. Ego trip. Aha. Ego. Ovde je sve ego trip. Ovde ako padneš, mislim, meni se nešto desilo. Ja sam, kad sam dobio te stentove, kolapsirao se, jedan sam se odvukao do taksija. U taksiju nisam mogao ni da izgovorim gde hoću da odem. I konačno sam izdavio šta i on me odvede do kliničnog centra. Još mi nudi pomoć. I prešao sam preko zebre i legao. Nisam mogao ništa. Nisam mogao da govorim, samo sam legao. I dosta ljudi je prošlo. Dosta ljudi je prošlo i onda je dolazila iz kliničnog centra. Meni dolazi to kao sam. Jedna gospođa sva u belim, onda sam shvatio da je doktor. Baš je bila bele pantalone, jaka bela, bluza bela. I mislio se, odo, ja otišao. Ova dolazi po mene, samo nisam video krila. I ona se nagla i pitala me, ja sam samo pokazivao, sam morao, imao sam dogovor u sedmom spratu sa mom kardiologom, doktor Buncem. I onda su me odveli gore i spašavali. Ali prolazili su ljudi. To je nevjerovatno, ali, Bože moj, sudbina će pokazati koliko mi je dodatno dala godina. Ne opterećujem sa time. Jer imam još toliko da napravim, ne u pozorištu, kazalištu, teatru, gledalištu, nego imam klince koji su malo nesposobni što se tiče života. Pa ako ja odem, nadrljali su totalno. Čale, juče ja pomogni. Pa dobro, daj pomogni ti s meni. A znam, ali daj se. Moram neke stvari još da saniram, ajmo tako da kažem. A onda, briši.
Imate vi još to što da odigrate i pokažete. Baš mi je bilo zadovoljstvo što smo se videli posle ovih 15 godina. To moram da kažem Dobro. Na kraju, kao neka tačka na sve. Dobro. Ja celi život sam mrzeo Hamleta. Dobro. Čak sam imao mogućnost Hamleta da radi, ali sam odbijao. On je destruktivac, autodestruktivac, destruktivac. Sve oko njega, sve umire, sve uništava, i ljubav uništi, i majku, i sve, i državu, i sve. Ali sa Horvatom, Sebastian Horvat, ja redite, ima 5 godina, još uvek titra. Da sada, ovim godinama, dobro, u ovim godinama, sve su već probali, i žensko, i deco, i sve to. A sam rekao, ne, čekaj, Hamlet bi bio fantastičan da je starac. Kao vratio se na kraj zločina, pa da preispita sebe. Zašto ovoj državoj slovenačkoj nešto trulo? Ratko Poliću, zakazujem sledeće snimanje kroz 15 godina. To u redu. Važi. Hvala vam. Poljubac svima.